Veče, dragi ljudi, i dobrodošli u ovu našu osmomartovsku, ja sam je nazvala Royal Prodiši radionica. Razmišljala sam da li da sutra ujutru, mislim ponedjeljkom ujutru mi obično radimo Prodiši izazov, a onda mi je došlo, ali ja bih voljela da ovo što ćemo da radimo, da nije samo za tu malu grupicu, nije ni mala grupica od 40-50 ljudi na Prodiši izazovu, ali nekako ja uvek volim da ovo što radim dopre do što većeg broja ljudi. To je potreba moje duše, od kako sam krenula sa svim ovim da se bavim. Nekada ljudi vole, ja volim da radim interno za malu grupicu ljudi, onako skriveno, da niko ne čuje za mene, da niko ne zna za mene i to je skroz okej. Ima ljudi koji ne vole mreže, ne vole, a moja poruka od početka kako sam počela da se bavim ovakvim radom energetskim i da nekako dajem sva ova besplatna videa, radionice. Imate preko 900 mojih videa na mom YouTube kanalu. Od 2016. godine ovo radim i ja kažem sigurno ovo ću raditi verovatno dok dišem i dok god mogu da se krećem i dok god sam na ovoj planeti Zemlji. Ovo je jedan moj način doprinosa ovom našem svetu da bude bolje mesto. I ja kažem, makar da jednu osobu zarazim ovim entuzijazmom i ovom energijom i ovim stvarima da i ona poželi, a imam puno već, nije puno, ne onoliko koliko bih ja volela, ali imam i ljudi koji su postali reiki učitelji i tu su neke moje divne učiteljice koje su kod mene završile sva 4 stepena, osnovni, napredni, ne osnovni napredni, u stvari pa jeste i u reikiju je prvi stepen napredni, majstorski i učiteljski. A u Theta Healingu je osnovni napredni kopaj dublje i ostali seminari dalje, ali u osnovni napredni kopaj dublje su 3 glavna seminara, bez kojih ništa ne možete u Theta Healingu i bar ta 3 su, što bi se reklo, temelj rada Theta Healinga, već sa osnovnim vi možete da krenete i da se otisnete u te vode, sa naprednim da produbite, sa kopaj dublje već stičete jednu stabilnost i onako malo ste još dublji u svemu tome što radite. A kako, što bi se reklo, dublje i duže radite sve to, naravno da postajete bolji, kao i u svemu što radimo, kad imamo praksu, postajemo bolji u tome. I malo pre sam načela jednu temu koliko je važno da živimo svoje darove. Ćao Nancy, i tebi, i Vesni, i Kasi, i svima vama tamo koji ste zajedno. Koliko je važno da ono što nam je Bog dao darujemo dalje. Koliko je važno da ono što dođe dobro do nas, da širimo dalje. Ja to radim sa svim, znači sa svim u životu. Evo, juče je došla jedna fenomenalna knjiga do mene. Pošla sam naišla na knjigu koja se zove Pređite na stvar. Knjiga govori, Greg McKeown, bestseller New York Timesa, Potraga za suštinom. Koliko mi u životu izgubimo života, vremena, energije, novca, svega, tragajući za nekim tim suštinskim stvarima. U stvari često ni ne znajući za čim tragamo i najveća žalost mnogih ljudi na samrtnoj postelji jeste što su protraćili život, što nisu živeli život u skladu sa onim što im je Bog dao. I ja stvarno verujem da ljudi kada ne žive svoju suštinu padaju u anksioznost, depresiju, bolesti i da je bolest samo put da se vratimo svojoj duši, da nekako pomognemo sebi da se vratimo na onaj put na koji treba da se vratimo. I da nam je tako reći jedna vrsta opomene, hej, nešto ne radiš dobro, nešto ne radiš u skladu sa svojom dušom, vraćaj se na taj svoj pravi put. Ova knjiga, ljudi, je fenomenalna. Ja sam juče, ne pamtim kada sam poslednji put, znate u ovo doba jurnjave, žurnjave, ja sam juče cijel dan provela nadi i pročitala sam, pa evo, tačno sam na polovini knjige, čak i više, on ima 250 strana, pročitala sam nekih 140. I ovako tako, ali onako duboko čitanje i duboko upijanje, a govori o esencijalnim stvarima u našem životu. Šta je nama zaista bitno? Šta je nama zaista važno? Znate ono kad kažem, pa ne mogu da stignem, nikako ne mogu sve da stignem da pogledam, kao kad meni ljudi na Prodiši izazovu kažu ne mogu da stignu sve da pogledaju, jer mi radimo svakog dana, se družimo na Prodiši izazovu radnim danima, nekada ujutru, nekada uveče u 9. Ali uvek imaju snimke i ok, ja razumem, ne moraš da ispratiš sve. Ko kaže da moraš sve da? To je kao da kažete moram da pogledam sva videa na YouTube-u, pa nećete,
Pa otprilike da vam kažem, nećete nikada da uspete. Ne znam, odete na neki kurs, na neku edukaciju, nećete nikada sve knjige da pročitate, nećete nikad, kao što za ispit na fakultetu, jeste nekad rekli, sad sam skroz spremna, naučila sam celu knjigu, znam svako pitanje i šta god da se padne, ja sam 100% sigurna da ću položiti. Ne, nikada. Ali dobijete i 10, dobijete i 9, dobijete i 6, nekad i padnete. Čak što više neki put se desi da ste toliko sigurni, da ste toliko onako kao uvereni i desi se da vas strefe loša pitanja i jednostavno blokirate tog dana, ako pamtite kad ste bili u srednjoj školi ili na fakultetu i bukvalno kao da zaboravite sve. A sa druge strane dešavalo se da ste imali da niste spremni. I da ste izdominirali, da ste baš onako lep posao odradili i da ste, na primjer, položili. Pa isto tako i u svemu ovome. Nikada nećemo sve da završimo, nikada nećemo da budemo spremni i zato vam kažem, ljudi, krenite. Šta god da ste naumili, da li da radite radionice, da li da krenete da radite sa ljudima, da li reiki tretman, theta healing tretman. Sad ovako, 8. mart je, pa hoću još više žene da vas osnažim, da vas podstaknem. To je moja životna misija, da ohrabrujem i osnažujem žene, da vide kakav život mogu da žive samo ako se usude. Meni je onako stalno i na Prodiši izazov, ja ih stalno peckam i bockam u smislu da krenu da žive svoje potencijale, da ne čekaju više ništa. Čekajući da budemo spremni, nećemo nikada to da dočekamo. To vreme neće nikada da dođe. I sećam se jedne rečenice koja se meni onako jako urezala. Mislim da je to Jovana Miljanović bila jednom rekla na nekoj od naših edukacija. Ja sam bila dosta kod nje. I jedna žena je rekla, pa jednom ću još neko vreme, kako je rekla, nije jednom, nego nekad samo još malo da budem spremna pa ću da krenem da radim taj neki svoj online program. A Jovana je rekla, pa u kalendaru ne postoji datum nekad, uskoro. Taj datum u kalendaru to ne postoji. I bukvalno toliko gubimo životnog vremena, a život ode. I ja ne bi bila ja nemam Škorpiju ni u podznaku, ni u znaku i nisam mračna osoba, hvala Bogu, nekako sam onako, da mogu za sebe da kažem da sam lagana, da sam vedra osoba u suštini mog bića. I bez obzira na sve to, ta tema kada smo bliski smrti, kada se suočimo sa nekim bolestima, dijagnozama, kad nam smrt zakuca u blizini ili vidimo negde u našoj blizini, nekako mene to uvek podstakne na razmišljanje o životu. I šta me danas podstaklo da uradim ovu radionicu? Znate li šta? Utvrdilo. Ideja je došla i pre nego da se to desilo, ali se utvrdilo kad se to desilo. Znači, dok sam putovala do Hrama Svetog Save, nedelja jutro je moje sveto vreme kada ja najviše mesto gde najviše volim da budem ako sam u Beogradu, to je crkva Svetog Save, Hram Svetog Save, najmoćnija energija meni ikada koju sam igde osetila i na jednom svetom mestu. I ja na putu i samo mi dolazi, radiš radionicu, najavi, ja kažem dobro, tako ja i Bogi stalno pričamo, ali ja to nisam mogla da znam juče. Ne, meni je jutros došla ta informacija i ja samo kažem dobro, samo slušam to što mi dolazi i bukvalno najavljujem, usput pravim objavu s brda s dola, zato što ne mogu, ja to ne pripremam. Evo ko što meni prijateljica, ja u 10 do 7 pitam, jel hoćeš da budeš admin? Ona kaže, ja kao pa planirala sam da spremam večer, ja kažem nema veze, okej, znači onako je pitam u 10 do 7, nema veze što ne može. I ona kaže, pa ne znam kako si zamislila, a ja onako razmišljam, pa nisam zamislila. Nijedna moja radionica, nijedan moj video od preko 900 videa koje ste do sada, neki me prate godinama, nikada ništa nije bilo izmišljeno, smišljeno. Zašto? Ja te radionice ne radim odavde. Jer to onda uopšte ne bi nosilo tu energiju. Svaka radionica ide direktno odavde i direktno od ozgo. Konekcija. Znači prvo se povežemo online, kako ja volim da kažem, gore idem u kancelariju, a ići ćemo i svi zajedno kod Bogića Bogičevića, ja ga tako zovem, mi se onako baš lepo družimo. Ja jako puno volim da nekako sa njim sarađujem kad radim ove radionice. I onako kažem, nemam pojma, ja nikad ne znam šta nas čeka, kao i na Prodiši izazov. Ja ne mogu nikada da kažem, ove nedelje radimo, bavimo se tom i tom temom. Ne, bavimo se temom koja dođe za taj dan.
zavisi od grupe, zavisi od energije, zavisi od bukvalno događanja kolektivnih i samo se tako spuštaju te teme. I ja ne znam, ja sam pokušavala drugačije, ali nema, onda to izgubi suštinu, onda ja nisam ja, onda to ne teče iz mene, nego je onako smišljeno, usiljeno. Mislim, ne može, ja to kao pokušam, napišem par rečenica i uvek dođem sa praznom sveskom. Znači, nema ovdje napisano ništa, ni jedna rečenica, ja samo kažem, Bože, ja sad idem, a ti govori stvari koje treba da govorimo zajedno i neka budu najbolje stvari koje će da služe ljudima na najbolji mogući način. I uvijek se tako dešava čarolija. Kad verujemo Bogu i kad smo prepušteni. I ona rečenica uvijek je meni jako zvučala. Let go and let God. Znači, otpusti i pusti Bogu. Daj malo neka on radi, neka on rešava stvari, nek se on pozabavi. On uvijek radi za naše najviše dobro i on će uvijek da uradi ono što je najbolje za našu dušu. I pre neki dan priča mi jedna prijateljica kako njena prijateljica imala neko partnerstvo, doživjela neverstvo, a mnogo je bila bitna ta veza, taj brak. Sad ne zna šta će da radi sa životom. I onda me povezala sa njom da radimo Theta Healing. Ja sam joj rekla, slušaj, pre nego što se čujemo sad u ponedeljak i pre nego što krenemo da radimo, imaj u vidu samo ovo. Bog zida i kada ruši. I ta rečenica Vladika Nikolaj Velimirović meni je toliko složila u trenutku kad mi se činilo da mi se život raspada, da ništa nije kako treba da bude, da je sve negde otišlo dođavola, bukvalno, da kao ništa nema smisla. Ta rečenica je meni tada naišla onako. I još jedna isto, koju mnogo volim iz tog perioda, šta god da radiš, vezuj konce za nebo. I baš me pre neki dan moja najnovija asistent menadžerka iz tima, koja je pre neki dan, da kažem, napravila tu poziciju i napisala je, ma šta god radili, šta god da radiš, vezuj konce za nebo. I tako me podsjetila, to je meni jedna od najvažnijih rečenica u životu. I još jedna isto, gdje god da prođeš, ostavi trag ljubavi za sobom. Znači, meni je to isto nekakva misija, da kroz život kad prolazimo, da koga god dotaknemo ga nekakvom ljubavlju, dotaknemo ga dobrom energijom. I šta me utvrdilo da večeras radimo ovu radionicu? Ljudi danas u hramu i ja stigla, prvo, ja onako, dok sam kreirala ove objave za ove radionice i objavljivala po grupama, i smišljala po znacima navoda, samo taj mali informativni tekst čisto da vas pozovem na radionicu. Ja ne pišem nikakve pompezne tekstove, dođite, dešavat će se čudo, spektakl, ovo, ono, očekujte ovo, očekujte ono. Ja ne mogu da vam kažem, očekujte to, očekujte da će Bogić nešto lepo da uradi sa nama, šta niko ne zna, saznaćemo svi. I meni je to najlepše kod svih ovih radionica, svih ovih godina. I to najviše volim. I pazite sada. Omašim ja jednu stanicu, kao sad ću stići brže i kombinovala ja tu, ne znam, trolu i 46-icu da stignem ja tu što pre kao do hrama i verujte mi, kad god sam u životu htjela da pravim prečicu, da je bude što brže, da bude što, ono, kao, kad bi silila stvari, uvijek bi se desilo nešto da ta moja prečica se oduši. I nikad nije bila stvarno prečica, uvijek bi bilo na kraju, bolje da sam išla onim putem nego kao hoću i silim, a neće, ne može. I omašim ja tu jednu stanicu, ok, pređem ja tamo, ja kažem, a ona, ta trola, ona nedeljni red vožnje, i ona pa nailazi na svakih 15-20 minuta i ja onako rekao, Bože, ti si sad postaraj da ona što pre dođe, ja mnogo volim onaj početak liturgije, kad zvone sva ona zvona iz hrama i ja se tu ježim cela. I ja sam njemu rekla, ti mi molim te obezbedi, nemam pojma kad ide prevoz, ja tako pričam s njim. I to negdje takvu lakoću u komunikaciji sa stvoriteljem ja želim da vam prenesem kroz ove radionice. Vidite koliko je zapravo jednostavno, koliko mi ljudi stalno komplikujemo nekako te stvari, stalno nešto izmišljamo toplu vodu, a stvari su zapravo toliko jednostavne. Samo kažeš Bogu, hoću da mi naiđe 29-ka ili 22-ka. Nailazi, 2 minuta prolazi. Ja kažem, hvala, baš si divan. I stižem nikada ranije, bukvalno onako, imala sam čak, ne znam kako je toliko brzo stigla,
nenormalno brzo i nikada brže nisam stigla, jako sam omašila jednu stanicu i vraćala se stanicu nazad i jako je bilo da li ću uopšte stići na vreme, ja sam stigla u 10 do 9. I ja onako zahvalna Bogu i pazite, ja uvek u crkvi stojim skroz napred sa leve strane, znači bukvalno imam jedno moje omiljeno mesto i skroz sam tamo u prvim redovima, borbenim redovima, da tako kažem. I nešto mi je bilo, došao je jedan moj drug i još dve drugarice i ja onako intuitivno stanem totalno na sredinu, da bi tu i on stajao s nama, pošto su muškarci tamo sa leve strane, žene sa desne, koja ide u crkvu na liturgije, to zna. I sada, ja sam tu tako stala, bukvalno na sredinu, skroz napred. I na pola metra ispred mene neka bakica. I kreće liturgija i bakica pada. Bukvalno kao mrtva. Pada, znači kao da je nešto pokosilo i nije joj dobro. I ništa tu sada. A pazite, znači sa prvim rečima liturgije, znači kako su oni krenuli sa liturgijom, sa prvom rečju je ona pala. I ništa, oko nje se tu malo napravilo krug, ljudi su se malo razmaknuli da bi joj dali vazduha, a liturgija ide. Popovi onako gledaju ona deca, gledaju oni, kako se već sve zovu, ona sveštena lica, ali sve teče savršeno. Bukvalno bez prekida, onako samo neko iz obezbeđenja su došli da vide, ona žena leži na podu, okrenuta na leđima. I ja sam onako rekla, znam da sam sa razlogom tu i znam da sam sa razlogom stala baš na to mesto, na pola metra od nje. I rekla sam, Bože, ja znam da ne može ništa loše da joj se desi, a baki ne znam da li je krenuo i krv na nos da ide, prišle su tu neke žene, srećom, ja rekao sad Bože pošalji lekare ove, fizičke lekare, da je zbrinu dok dođe hitna pomoć. Pa sad kao hoće li neko da zove hitnu pomoć, pa su rekli da su zvali hitnu pomoć. I onako, okrenuli su je onako na bok, ali pazite, liturgija ide sve vreme kao da se ništa ne događa. Iako je napravljen onako jedan veliki prolaz da se kao napravi mesto da dođe hitna pomoć, baka leži nepomično prvo i baš onako, da li je bila bez svesti možda koji minut i onako malo su je tu sa vodom i sve to, ali ona i dalje bela, znači ono tako reći skoro pa da ne daje znake života i onako, sam pogledala gore, skroz onako ima ogromno, preko cele one kupole je veliki Isus Hristos i pored isto Bogorodica i Bela Golubica, moj životni znak. I kako sam pogledala gore, tako se kao kad radim Theta Healing tretmane i kad znam da se dešava isciljenje neke osobe. Ja to ne znam, kroz sve ove godine reikija i Theta Healinga, naučila sam taj trenutak, jer ja to fizički osetim u svom telu. Kad se u nekome dešava isciljenje, bukvalno u tom trenutku kao neka struja da prolazi kroz mene i zavisi, nekada to traje minut, nekada 2, nekada 10 sekundi, nekada 15. I ja sam samo osetila da se to spušta odozgo i ja sam rekla, znam da je bezbedna, znam da ne može ništa da joj se desi, znam da će biti dobro. I međutim, 20 minuta liturgija ide. Moj celokupni fokus je samo na njoj, samo gore na ovoj ikoni i sunce je bilo obasjalo onako zlatno, ono sve je u zlatu u hramu. Ja sam rekla, samo Bože spuštaj energiju u nju, izbrini je dok ne dođe hitna pomoć. Bukvalno sam tako. I igrom slučaja, naš 4, a svo 4 u reikiju, ja sam rekla sa razlogom smo tu, dajte da, ne, tad smo bili 3, ova 4 još nije stigla, rekao, ajmo sad zajedno da joj šaljemo energiju i da pomognemo dok ne stignu ovi, jer pazite, ovi fizički lekari, oni su stavili na bok, uradili su oni, malo je polili vodom i uradili su ono što su mogli, što oni znaju. Mi smo uradili ono što mi znamo i što možemo, naravno da je Bog uradio tu glavnu stvar, ljudi hitnoj pomoći, meni to nije jasno kako. Centar grada, hram, 25 minuta. Od 9 do 9:25 je čekana ta hitna pomoć. Ali da vam kažem, hitna pomoć je došla, baka je ustala na svoje noge, iz crkve je izašla. Znači nije bilo čak ni na nosilima, niti na bilo čemu. Ja sam rekla samo,
ona rečenica koja mi se često javlja kada vidim takva isciljenja i kada znam da se desilo isciljenje, samo sam rekla, znam da si to bio ti. I ja to često umem da kažem, ja to zovem božanske intervencije. I ja to umem da zapazim i jednom prilikom, baš sam bila taman završila 2. stepen Reikija i učila kako se šalje energija na daljinu, još nisam ni znala kako to sad u praksi će funkcionisati, kako to sad ide sa Reikijem. Još sam bila tek možda 2 mjeseca u Reikiju. Da, 1. stepen sam maja mjeseca završila, drugi posle mjesec i po dana, tako. I onako ja u mesari, sjećam se, i bakica neka pored mene stoji, a ja osjetim da mi iz desne ruke senzacija osjetim nešto, ja ne znam ni kako se to zove, ali kad ide energija, kad teče energija, kao kad radite Reiki tretman, ko je u Reikiju zna kakav je to osjećaj. I onako čudim se kao nisam dala nameru da Reiki energija ide, niko me nije zvao da mu pomognem, ali ne događaju se uvek isciljenja samo, da kažem, kroz taj svesni deo, da ti neko kaže, boli me glava, stavi mi ruku na glavu, super, hvala ti. Ne, nekada, kao što se verovatno danas desilo, više ja od osobe i više ja od osobe koja može da pruži to isciljenje kroz sebe, se dogovore i bukvalno osoba dobije to što treba. Tog dana se to desilo sa tom bakicom u mesari, da ja nisam ni znala da ja njoj šaljem energiju, energija je sama krenula. I tek sam onda ja čula da se ona žali, jao, pa meni danas baš nije dobro. I danas sam se setila, baš u crkvi, kada sam, pa isto tako, to je bilo pre nekih 7 godina, ja na pijaci i znači maj mesec, tako nešto, znači nije mnogo bilo toplo, 20 stepena, nije bio pretopao dan da kažete pao neko od sunčanice. I u pijaci i tamo se dešavaju 2 slučaja, nezavisno jedan od drugog. Pada jedan čovek u nesvest, pada drugi čovek u nesvest. I to se sve događa u razdaljini od 3 metara možda. Za jedno kažu, ovaj je već pozelenao, on je gotov. Bukvalno kažu, ovaj je gotov. A ja onako, sjećam se, baš sam bila, da kažem, početnik reikista i kažem, nije sa njim gotovo. Bože, ja nemam pojma šta ja treba da radim. Ali to je to, samo ta čista dobra namera. Kad je vi date, energija krene i radi ono što treba da radi. Tako će i večeras, ja ne znam kome večeras možda nije dobro, možda neko ima neku bolest, možda neko ima neku dijagnozu, možda neko ima fizičkih problema, možda neko ima psihičkih problema. Kakav god da izazov imate, energija ljudi već deluje. Možda to već i osjećate, možda i ne osjećate. Nema veze, vremenom ćete se naučiti i to da osjetite, možda nikad i nećete. Ima ljudi koji jednostavno nemaju senzacije. Vi samo, naravno, ako to vaša duša želi i hoće, ja uvijek dam nameru da svi koji su prisutni na radionici, live-u, videima koje ja radim, da primaju energiju, ako to njihova duša želi, hoće i spremna je da prihvati. Tako da, kogod želi, napišite samo da u komentaru, da se večeras, mada vi čim ste tu, negde ste se prijavili za ovu radionicu i negde znate kako te moje radionice, možda i ne znate, možda ste slučajno prvi put nabasali na moju radionicu, ali evo, ja se već ovim bavim od 2017. godine, znači punih 9 godina već, još malo pa 9 godina, tako da nekako s ljubavlju želim da vam ova energija služi, da vam doprinosi, da vas vodi, da vas usmerava i da bude uz vas. Evo, pišete vi da u komentaru, da čisto ja znam, jer nekada se desi da neko je to možda je kao slučajno naišao na radionicu, pa da ste slučajno to i to je skroz okej. I možda ste kao i ja pre nekih 10-11 godina, neverni Toma koji je samo došao da izvidi kao šta ova to tamo priča. I ja znam isto tako slučajeve, čak su neki od tih ljudi su večeras na ovoj radionici, ali znam da su me ranije i blokirali, i da me nisu voleli, i da mi ih je iritirao zvuk mog glasa, i da me baš sam izazivala u njima gomile negativnih reakcija. A te žene, sada su, da kažem, i moji učenici, i moji saradnici, i onako, i meni je to isto prelepo. Zašto? Zato što naša duša nekako nas uvijek dovede do onih ljudi koji su nam potrebni, do onih metoda koje su nam potrebne. Tako da,
To je toliko velika istina. Šta je isto važno da vam najavim? 20., 21. i 22. mart. Biće Theta Healing Basic, znači Theta Healing osnovna edukacija. Obično su radionice petak popodne, znači od 5 do 10 uveče, subota popodne isto bude od 4 do 9 do 10 ili od 5 do 10, u zavisnosti ako ima ljudi koji rade, pa se dogovori grupa. U grupi obično bude, neobično, nego uvek do sad je bilo 11 ljudi, neobično je, koliko god ja da kažem, uvek budemo 10 učenika i ja. To je neverovatno, tako da negde, eto, to je i verovatno neka idealna grupa za rad, pa se tako i naprave te grupice. Ko bude želeo, slobodno može da mi piše. Cena edukacije je 300 eura, da znate. Odmah posle edukacije ste i može se dogovoriti i na, ne znam, plaćanje na 2 ili na 3 rate, ko, na primjer, ne može odjedanput da plati. Znači, kao i ja sam tako prolazila moje edukacije, tako da razumem i to kako je to veliki iznos odjedanput da se da. Skroz je to ok, ali pazite, odmah posle toga ste sertifikovani Theta Healing praktičar na institutu američkom Theta Healing i dobijate svoju zvaničnu diplomu, možete odmah početi da radite sa drugim ljudima ako želite, ako ne želite možete proći. Ja sam prošla tek 4 edukacije pa sam tek onda krenula da radim sa drugima. Zašto? Bilo mi je potrebna sigurnost i bilo mi je potrebna vežba, praksa da bih se osmelila. Sada bih mnogo više voljela da ljudi ranije krenu da rade, voljela bih da je neko tako radio sa mnom kao što ja sada radim sa mojim učenicima, da sam možda bila na tim Theta Healing vežbaonicama koje ja sada pravim da bi moji učenici što pre onako stasali, ne samo moji, bilo čiji učenici, otvorene su kao što vidite moje radionice. Ja nekako mnogo volim taj doprinos svetu. Nekako moja duša toliko ima želju da pomogne velikom broju ljudi i ja znam da to je to. To je jedna od mojih misija, da osnažim i ohrabrim žene da krenu da se bave makar ovim stvarima koje su završile ili da otkriju svoje darove. Molim vas što više hidriranja. Uskoro ćemo da krenemo i sa teta očitavanjem i sa teta meditacijom. Ja ću sad prvu kartu da izvučem. Znači što više hidrirajte se. Ovo su Theta Healing kartice koje su predivne. Kartice sa vrlinama. Ajde da vidimo na kojoj vrlini bi trebalo da se večeras, na čemu da se usmerimo večeras onako baš. Ajde da vidimo. Zanimljivo. Da vidite šta piše? Courage. Hrabrost. Eto, da se žene ohrabre. Cooperation. To je ono što vam pričam. Kad se udružimo i ujedinimo, stvari idu mnogo lakše. I endurance, a to znači izdržljivost. Znači, 3 karte za večeras. Hrabrost, saradnja i izdržljivost. Zašto sve to? Prvo, potrebna je hrabrost da se pojavite. Potrebna je hrabrost evo ovako da kažete dobar dan, ja sam Marijana ili Tanja ili Laura ili Sanja ili kako već i ja se bavim Theta Healingom, ja želim da pomognem što većem broju žena da se ohrabre, osamostale, probiju svoje granice, kočnice, barikade, da stanu na svoje noge, da krenu da žive svoje snove. Zašto? Pa zato što će vam se mnogi smejati, mnogi će da kažu ova nije normalna, čime li se ona to bavi i to je skroz ok. Ali to nisu naši ljudi, vi trebate da se pojavite zbog ljudi koji su vaši. Znači potrebna je hrabrost, onda potrebno je da sarađujemo. Mnogo ljudi onako završi neke tehnike, završi neke edukacije, ali toliko se drži ono kao pusto ostrvo, ne želi nikada nikome da pomogne, kao mislite da u ovom svetu postoji konkurencija. Kada učim ljude na Theta Healingu 7 nivoa postojanja, zapravo dolazimo do toga konkurencija ne postoji u višim sferama. Na 7. nivou, kakva konkurencija, samo stvoritelji vi i čista božanska bezuslovna ljubav. I nema dalje, ne postoji ništa drugo. I ako ste što više u tom 7. nivou, što više u kontaktu sa stvoriteljem, što ste više u kontaktu sa stvoriteljem, vidjet ćete koliko je
sve podržavajuće, koliko sve radi za nas, u našu korist. Kad god uđete u strahu, u kao, jao, nema izlaza, u sve dualnosti, dobro, loše, zlo, ovakvo, onakvo, crno, belo, niste kod stvoritelja. Kod stvoritelja nema čak ni dobro ni loše. Znači, samo čista ljubav stvoritelja, to je apsolutna, apsolut, jel znate šta je apsolut? Znači, ono kao jedinstvo, jednota, znači ne znam koje još reči mogu da upotrebim, osjetit ćete kad budemo ušli dublje u teta meditacije. I znači rekli smo hrabrost, kooperacija i izdržljivost. Pazite, mnogi ljudi uđu i u reiki, u teta healing. Znate koliko ljudi rade obično reiki? Evo sad ću iskreno da vam kažem. 21 dan. Kad im ja kažem, sad 21 dan, morate po znacima navoda da radite ove tretmane na sebi, tad kreće ono prvo čišćenje i ljudi to odrade. I nekima bude teško, nekima lako, ali da kažem 90% odrade. I znate šta se desi? Onda 90% ljudi proredi reiki. Prvo ga radi svaki drugi dan, pa ga radi jednom nedeljno, pa jednom mesečno, pa jednom u 2 mjeseca, pa jednom u 6, pa jednom u godinu dana, pa onda nekoliko godina i zaborave da su inicirani u reiki. A život im se raspada, oni se raspadaju. Meni je to tako žalosno, kad ljudi imaju bukvalno dragulj u svom životu i još na inicijaciji, ja im kažem, inicijacija je doživotna. A vi možete obnoviti, evo u sredu ću raditi jednu inicijaciju sa ženom koja je prošla inicijaciju 1., 2. stepena kod drugog učitelja. I sad, bilo je to davno, ona nije bila baš tada mnogo aktivna, nije bila oduševljena, nije baš nekako ni razumela reiki, plašila se da ga radi jer nekako taj učitelj je više preneo strahove nego suštinu reikija, nažalost. Ali nema veze. I sad ona želi da obnovi inicijaciju i da obnovi ceo reiki. Mi ćemo bukvalno da radimo celu obuku za 2. stepen. I okej, to je moguće. Ona je želela da se vrati tome. Dakle, ali da znate, reiki je, ne gubite inicijaciju u reiki. Jedanput kad ste inicirani, ali znači nije ono kao, sad ću da čitam knjigu o reikiju, super, okej, mi radimo svi reiki, mi koristimo tu životnu energiju. Sa inicijacijom se energetski kanal širi. Vi se izdižete, koja je poenta inicijacije? Učitelj vas izdiže na novi nivo svesnosti. I pazite, ako vi radite tretmane sebi, vi ćete se održavati na toj vibraciji. Ako ne, to je kao kad nemam pojma, smršate i onda kažete, sad idem da pojedem prase, jer sam smršala i onda kao neće ništa da mi bude, biće ti. Opet ćeš da se ugojiš ko prase, ako nastaviš da jedeš ko prase. Nije dovoljno to što si jednom smršala, jednom uradila taj neki detoks ili tako to. Isto i ovdje, nije dovoljno kao inicijacija, ona jeste doživotna i vama je ta mogućnost otvorena, ali kanal, ako se ne koristi, ako se ne čisti, ako se ne radi na tome da držimo svoju energiju i svoju frekvenciju i svoju vibraciju, mnogo se lako zaprlja. Mnogo lako skliznemo, pogotovo danas. Vreme 3. svjetskog rata, globalna kriza, hladni rat, ne samo hladni rat, sad je počeo i, nažalost, ovo ljudi početak 3. svjetskog rata, koliko mi god se pravili da je, po znacima navoda pravili, ne trebamo gledati sa roze naočarama, ali trebamo vidjeti šta se stvarno dešava. I pogledati istini u oči i prihvatiti istinu. U ovakvim vremenima, ja kažem, u teškim vremenima, u tamnim vremenima, još više se vide ti svetli ljudi i još više su potrebni. Zato je ovom svetu potrebno još više ljudi koji će da se bave reikijem, teta healingom, svim tim energetskim tehnikama koje pomažu. Sad ja za ove 2 tehnike pričam, ja se njima bavim, meni su pomogle, meni služe, ja ih mnogo volim, meni svaka od njih ima smisla. Vi ne morate to, uzmite nešto 10, 100, šta god vama radi radnju i u šta verujete. Ali naravno sve to uz Boga, bez Boga ništa nije moguće. Znači, po meni, ja mislim da nijedna tehnika ne može bez Boga. Da su to samo kao alati kojima lakše sprovodimo, da kažem. Eto tako. Nešto što nam pomaže da još konkretnije, još jasnije, još fokusiranije tu energiju uspemo da usmerimo. Ništa drugo i samo postoje različiti načini kako možemo da upotrebljavamo te tehnike. Bukvalno to. Tako da, eto, to sam željela da vam kažem, ljudi, potrebni ste, 20., 21. i 22. osnovni nivo teta healinga. Baš sam razmišljala da li sada ga radim, da li ga ne radim sada,
da li da ga radim u aprilu? Onda sam rekla, ne, radit ćeš ga i sada i za aprilu vidjet ćemo ako se napravi grupa, ali ima jedna rečenica, kaže first think first, a to znači prvo prvo. I kaže u ovoj knjizi fantastičnoj, za 400 dinara na kiosku, znači pređite na stvar. I kaže ovako, kaže, ovo doba, kaže, iznedrilo je tako neke neverovatne stvari. Jel znate, kaže, šta je prioritet? Prioritet je jedna stvar koja ti je najvažnija, koja ti je esencijalna, koja je nešto najvažnije, najbitnije. I kaže, ovo današnje dobra kreiralo i kaže, imam prioritet, pa navodi to i kaže, navedi 5 prioriteta. Kaže, ne postoji množina od prioriteta. Znate li šta je prioritet? To je onaj koji je prvi, onaj koji je najvažniji. Kad kažete imam 5 prioriteta, to je kao da kažete imam 5 najvažnijih stvari. Pa ne mogu 5 da budu najvažnije stvari. Kao u životu, možete da kažete, ok, bitna mi je porodica, bitna mi je karijera, bitan mi je novac, bitno mi je zdravlje, bitna mi je, ne znam, prijateljstva. I sad kad te pitaju, a šta ti je prioritet? Pa sve mi je prioritet. Pa nije. Pogledaj gde sebe daješ najviše. Neko kaže, bitna mi je porodica. A svuda ga ima, sve ove 4 su više zadovoljene nego u porodici. Neko kaže, ne znam, bitno mi je zdravlje. A realno zdravlje mu je na 17. mjestu. Mi mnoge stvari pričamo da su nam stvarno prioritet, a pod broj 1, rad na sebi podrazumeva da osvestimo kako stvari stvarno stoje. I da priznate sebi, ako vidite da vam to nije stvarno prioritet, da kažete da nije. I sad, vraćam se na onu bakicu danas iz crkve. Ja sam sve vrijeme bila, ona je bila bukvalno na metar od mene, leži. Neki su čak pomislili da će da umre. Stvarno je delovalo jako zeznuta situacija i vidjelo se da je baš je bilo mnogo loše i osjetila sam da je bilo loše, a kad sam osjetila tu energiju kako se spušta odozgo, znala sam da će da bude dobro. Ali to baš da će, mislim, ja sam sve vrijeme nekako zamišljala da ona na svojim nogama izlazi iz crkve, ali nisam znala kako to stvarno, jer sam sa druge strane moj racionalni mozak je rekao sad će da uđu s onim kolicima, da je natovare i da je voze u hitnu pomoć. Međutim, ne, žena je na kraju izašla sama. I onako razmišljam, bukvalno kako je liturgija tekla kao da se ništa ne dešava. Ljudi, to je isto što ljudi misle da su nezamenljivi. Život će da nastavi da teče ako mi ne stanemo. Ako mi samo padnemo tako jednog dana i ne stanemo sa ovog sveta. Ok, žalit će vas mjesec, 2, 3, godinu, 2, 3. Nestaćete ko da nikad niste ni postojale. I ne kažem vam ovo iz nikakve loše namere i nikakve negativne energije, naprotiv. Iz energije zgrabi život sada. Ne čekaj za godinu dana, ne čekaj da odeš u penziju pa ćeš da kreneš nešto da radiš, da živiš. Ne čekaj da odeš na godišnji odmor pa ćeš da se odmoriš. Ne čekaj da ne znam šta da se desi pa ćeš da odeš kod lekara. Ne čekaj da ne znam šta pa ćeš toj osobi reći da je voliš. Ja nekako toliko hoću da vam istaknem važnost. Bukvalno zanimljivo mi je bilo to da idući prema crkvi zasvetlo je neki billboard. Bilo je u pitanju Generali osiguranje, moja nekadašnja firma, i samo je pisalo ogromnim crvenim slovima, ne, crvena pozadina je bilo, a bela slova i ogromno preko celog billboarda je pisalo sada. I ja sam se tako naježila kad sam videla tu reč sada, jer mi samo sada imamo, mi nemamo ni sutra, znači daleko bilo, mnogi ljudi se sutra ujutru se neće probuditi, ko što moj tata pre 2 godine, samo otišao na spavanje, sutra da nije ustao iz kreveta. I evo, mama mi je danas rekla, moja komšinica, bukvalno preko puta nas živi, žena ima 60 i nešto godina. I mama kaže, znaš ko je danas umreo? Kažem, nemam pojma. Kaže, ova komšinica preko puta. A zadnjeg puta, evo, pre 7 dana kad sam bila u Piro, 10 koliko, i ona meni, gde si devojčice, kako si? A baš je dugo nisam videla. I sad shvatam, wow, kao, pa to je bio posljednji put da sam je vidjela. I ja kažem, wow, kao nikad ne znaš, mislim, da kažem, to je sad jedna komšinica sa kojom ja davno više nisam u kontaktu, ja ne živim u Pirotu, ali razumete, to može da bude sutradan vaša majka, vaš otac, neko vaš blizak. Nikad ne znamo kad je taj zadnji čas. Zato hoću da živimo svaki dan punim plućima, da sebi večeras još kažete,
šta mogu da uradim da mi ovaj dan, da ne odete skenjani na spavanje, sigurno nećete posle svega ovoga što ćemo raditi, ali da ne dozvolite sebi ni jedno veče da odete tužni, da odete neraspoložni. Ja se sjećam Laura kad je rekla prošle nedelje kad je došla na Theta Healing radionicu, koliko je bila tužna i rekla ja sam sad baš tužna, baš prolazim težak period. Kad je prošao vikend, žena se preporodila za 3 dana, ja kažem, Bože, koliko je ovo velika misija ove radionice, mislim ove edukacije Theta Healinga koje su trodnevne radionice intenzivnog rasta i razvoja. Ja onako kažem, hvala ti Bože što je bila tu, hvala ti Bože. I sad evo, Laurica mi dolazi za 3 dana u Beograd, pa idemo za Pirot i toliko se tome radujem. Hoću da vam kažem, život je sada. Nema preko sutra, nema nekad tamo, nema juče. Većina ljudi živi ili u prošlosti ili u budućnosti. Mi najmanje smo sada. I onda nam je toliko bez veze, jer vi već sada, evo ja već verujem da sad i na ovoj radionici, da polovina vas nije na radionici. Da ste samo upalili Zoom, ne znam što ste ga upalili, eto čisto kao da primite neku energijicu i primit ćete je. Ali ne primate suštinu onoga što vam pričam, primate samo djelić onoga. Kad niste 100% u onome što radite, to vam govorim i ja kao osoba koja je uvek 5 stvari radila istovremeno. Bukvalno pričam telefonom, kuvam nešto, stavljam veš mašinu da se, mi žene nekad mislimo da tako i moramo, ali verujte mi, bit ćemo 5 puta efikasniji kad budemo krenuli da radimo jednu stvar, pa drugu, pa treću, pa četvrtu, pa petu. Zašto? Ta moć fokusirane pažnje, znači baš u ovoj knjizi, sad ću da probam da nađem. Znači kakva slika, toliko je prosta i jednostavna, a toliko bitna. Samo da je nađem jer mi je rekao sam ovo moram da... Jel vidite ovo? Ova sličica smo mi kad radimo 10 stvari u isto vreme. Jel vidite? Sve radimo, ali pomalo. I svuda smo onako mala ova streličica. I uveče kad legnete, raspali ste se, a ništa niste uradili. Bukvalno, kao malčice svuda. Svuda mravljim korakom. A ovo je kad se usmerimo u jednu stvar. I kažemo, ok, nedelju posvećam. Evo, ja sam juče ceo dan posvetila ovako. Juče sam ceo dan provela na Adi i pročitala polovinu ove knjige. I razmišljala, odmarala se, uživala na suncu, punila se, čula se sa nekim dragim ljudima. Bukvalno sam rekla, wow, punjenje baterija. Ja sam razmišljala još juče da radim ovu radionicu, kad se vratim, on sam rekla, ne, nećeš. Ceo dan ćeš da se puniš i celo večer ćeš da se puniš i leći ćeš ranije i otići ćeš na liturgiju, a onda ćeš da vidiš da li ti se to i dalje radi. I da li ćeš stvarno to da radiš. I pogledajte koliko smo efikasniji kad laserski fokusiramo našu energiju. Koliko je to zapravo bitno. I to vam je možda jedan od najvećih životnih savjeta koji možete da dobijete u ovom trenutku. Nemojte da radite. Japanci imaju jednu fantastičnu izreku. Znate kako kaže? Kad piješ čaj, pij čaj. Ja sam onako kao i? Pa nema i. Kad piješ čaj, piješ čaj. Kad jedeš, jedeš. Kad pereš sudove, pereš sudove. Kad slušaš muziku, slušaš muziku. Kad gledaš televiziju, gledaj televiziju. Kad si na radionici, budi na radionici 100%. Budi i slikom, budi i glavom, i telom, i dušom, i srcem. I ne pričam vam ovo sad zbog ove radionice, nego zbog nekih drugih radionica i zbog ove, ali zbog svega što radimo tako kako radimo. Zato što smo mnogo površni. I zato što je toliko, ja sam se juče začudila, da, to ću vam isto ispričati. Sedim ja i čitam knjigu i nalazi neka baka. Prelep dan, stvarno ima puno ljudi na Adi, ali ima puno i mesta, ima puno i kafića. I od toliko kafića mene neka bakica pita, izvinite, a baš onako ljubazna, divna, kao, izvinite, kao, ali mogu ja da sednem ovde? I seda bukvalno na klupici preko puta moje klupice. Onako kao, zbunjeno je onako kao, što sad našla baš pored mene da sedne pored toliko kafića? Rekao sam, pa znam, energija privlači.
Znam da, nešto je trebalo da se desi neka razmena. Ali u prvom trenutku moj racija je bio kao, sad će joj zvoniti telefon, sad će ona non stop pričati, sad će ko zna koga da... Moj racija to priča. I kažem, Tanja, ti se fokusiraj na knjigu. Isključila sam telefon, isključila ove mobilne podatke i rekla sam, ja sam tu i čitam knjigu. Pijem kaficu i pijem sunce. I udubljujem se. I znači prolazi bukvalno sat vremena. A pazite ljudi, bakica sedi, mirna, tiha, u jednom trenutku ja sam i zaboravila da ona sedi preko puta mene. I ona samo sedi i gleda u vodu. I onako kao podignem glavu, napravim ja pauzu, uzmem naravno mobilni telefon, možda, ali ne na svakih 10 minuta, možda na svakih 30, 40. Pogledam ja u telefon, da ne slučajno nešto ne propustim. Svet će da propadne ako ne proverimo notifikacije na svakih 10 minuta. Naravno, da sarkastično ovo kažem. Bakica i dalje, nepomično, onako, sedi, gleda, uživa. Čak nije ništa ni naručila, ništa, ni vodu, ni ništa, samo sela tako pored mene. Nisu nju pitali, nas dve kao da smo bile nevidljive, više nas ni konobar više nije uznemiravao. Ona i dalje sedi, ništa. 2,5 sata je prošlo, ja sam stvarno pročitala 120 stranica ove knjige. Ja ustajem i kažem, sad idem krug po Adi da okrenem, ja se već teleportovala u Pirot. I ona onako kao mene pita kao, baš je zanimljiva ova knjiga, baš ste se udubili. Rekao, jesam baš. A o čemu se radi? Rekao, radi se o tome, upravo o tome da se udubimo, da eliminišemo sve nepotrebno iz svog života, da izbacimo iz svog života, iz svog frižidera, iz svog ormana, iz svega, da izbacimo sve što nije esencijalno, sve što nije bitno, da se otrpamo i da mnogim stvarima u svom životu kažemo ne. Da jasno i glasno postavimo granice, da se odreknemo mnogih, čak i dobrih prilika, da bi došli do izvanrednih. Ona kaže, baš zanimljiva knjiga i pitala me kako se zove. Potraga za suštinom, odnosno pređite na stvar se zove knjiga. I tako baka meni onako kao prijatan dan, sve najbolje vam želim, kao da me blagoslovila. Ja ne mogu da vam opišem, to je bila takva mala razmena, ali tako mi je oplemenila dan da sam ja bila puna utiska. A onda se desilo to da sam zaboravila slušalice, jer ja uvijek nosim slušalice sa sobom, ja uvijek nešto slušam, uvijek nešto gledam, uvijek nešto. I juče se desilo da sam ih zaboravila. I onda sam okrenula krug oko Ade u totalnom miru. Bez telefona, bez slušalica, sama sa sobom. I to mi je toliko prijalo, toliko me uzemljilo, toliko me smirilo, toliko me onako, baš mi je dalo jednu dozu takve stabilnosti da ne mogu rečima da vam opišem. I molim vas, idite bar jednom nedeljno, bar na 2 sata, sami. Da, šta sam posle uradila? Stratila u jedan prelepi restoran, naručila čašu prelepog crnog vina. Ja generalno glavno alkohol ne pijem, ali mi je tako došlo da napravim neki užitak. Neki prelepi obrok, neki najfiniji mogući restoran na Adi. Muzikica je bila akustična i zalazak sunca. Ljudi moji, koje uživanje, kakvo je to bilo isceljenje. Isceljenje se događa u svakom takvom trenutku kad smo sasvim prisutni. Ako ste vi sada prisutni na ovoj radionici, ako niste u fazonu da sve vrijeme čekate, a kad će da krene meditacija, i ne osvestite šta vam ja zapravo govorim, džabe ste došli na ovu radionicu. Skroz džabe. Zašto? Pa zato što možete 156 meditacija da pustite još večeras. Možete ChatGPT da pitate da vam izdiktira neku meditaciju. Bukvalno možete, sad ima danas toliko informacija da ćete se zatrpati, a promaći će vam suština. Mi ljudi smo takvi da često, kako kažu, od drveća ne vidimo šumu. Bukvalno tu nam je kao pred očima i onda ne vidimo šta nam je zapravo tu. Isto tako kroz život idemo i tražimo nešto, nemamo pojma ni šta tražimo, izgubljeni totalno. Poenta je da se malo vratimo toj suštini. To mi isto poenta ovoj energiji. Ja više volim ove priče nego samu meditaciju. Hvala ti, Zoko, na potvrdi.
Zašto? Zato što vam ja ne pričam tamo neke pričice, da vam izmišljam sad nešto, bila tamo Crvenkapica i pojeo je vuk i tako to. Ne, ja vam govorim priče iz stvarnog života. Ovo je stvarnost. Ova baka je jutros meni pala pred noge. Ova bakica jutros, i baka ova od juče sa Ade, kaže meni, ja tako godinama dolazim na Adu. Ona kaže, vi volite prirodu? Ja kažem, obožavam prirodu, vodu, sunce, vazduh. Ona kaže, i ja isto, tako godinama. I kaže, godinama sam okretala i krugove, a sada kaže, dolazim bez mislim ima telefon, ali onaj telefon 2 puta se javila za ta 2,5 sata, neko je zvao, po 3 minuta je to trajalo. Ne oni razgovori, znate kao kad se čujemo sa nekim pa pričamo po 2 sata, pa a kao smo otišli u šetnju, pored vode, pored obale, pored reke, a mi sve vreme na telefonu. Isto kao da ste i kući. Ok, malčice je bolje, ali niste tu. Niste prisutni. Mislim, niste. Kad kažem niste, to mislim i na sebe. Ja sam sebe jučer bukvalno išla da učim sebe tim stvarima. Znam ih ja, ali mnoge stvari mi znamo znamo da je dobro da vežbamo, ali da? Pa koliko ljudi vežba? Znamo da je super da se hranimo zdravo, da postimo, pa koliko ljudi posti? Koliko ljudi se stvarno hrani zdravo, lepo, kvalitetno? Znači, mi mnoge stvari znamo, ali koliko, ja uvek to kažem, koliko primenjujemo. Zato ja ljude pozivam na prodiši izazov. Zašto? Pa hteli ne hteli, ja ljude nateram na prodiši izazov, mi svakog dana radimo vežbe disanja. I svako ko učestvuje u program Prodiši, koji košta 30 € mesečno ili 3.500 dinara, ja sam danas bila u šumi sama i čitala knjigu bez telefona, pa prelepo, lekovito. To je poenta. Svake nedelje bar 1-2 sata sami sa sobom. Dajte mi sada samo dozvolu, svi, možda u međuvremenu si neki drugi stigli, da vas očitam kao grupu, pa ćemo onda da uđemo u teta stanje, da uradimo neke teta downloade. Kogod može da se uključi i slikom, bilo bi dobro. Da budete 100% tu. Da vas vidim, da vas osetim, da vas doživim. Mislim, ja ću vas svakako doživjeti i vidjeti i osetiti, ali mnogo je bolje kad se vidimo. Dvosmerna je komunikacija, a ne jednosmerna ulica. Tako da dobijate više kad je dvosmerno. Pa vi sad kako hoćete. Ništa nije da mora, ali je dobro. Evo, pišete da u chatu. Svi vi koji date odobrenje, ja ću moći da vas očitam ako se neko ne slaže. Jednostavno energija će ga, samim tim kad se radi teta healing očitavanje, bukvalno se naše duše povezuju, naša srca i kao da od velikog ovog zraka kroz mene dolaze zraci ovog božanskog sunca do svakog od vas kad se radi ovo očitavanje. Stvoritelju svega što jeste, zapoveđeno je da se ova divna i lepa grupica očita na najbolji, najuzvišeniji, božanski način, da vidimo šta je ovoj grupi u ovom trenutku sada najpotrebnije. Hvala ti, učinjeno je, učinjeno je, učinjeno je. Prva stvar koja mi dolazi, još više hrabrosti da živimo sebe, da živimo svoju istinu. Najlakše je, najjednostavnije je ako živimo sebe. Ako prihvatimo, prihvatanje sebe. Stalno mi imamo neki deo sebe koji nije dovoljno dobar, fali mu ovo, fali mu ono, nekome se ne sviđa njegov fizički izgled, neko ima neki problem u svom životu, na primjer neki težak, toksičan odnos. Znači da prihvatimo sebe sa svim svojim bagovima, sa svim svojim nesavršenostima, takvi kakvi jesmo, prihvatanje. Prihvatanje sebe i prihvatanje drugih. Znate koliko često nailazim na ljude koji, čak i žene koje su u brakovima i ne mogu da prihvate svoje partnere i toliko im zameraju. Zameranje je jedan od najčešćih uzroka cisti i tumora i karcinoma, čisto da znate. Zameranje, mržnja, kad ste ogorčeni na nekoga, to vama stvara ciste i tumore, čisto da znate. To je toliko opasno gajiti u sebi. To je gajenje. Znači, mi gajimo te stvari,
A poenta je kakve misli gajimo, takva je i hemija u našem organizmu. Tako da je mnogo važno šta gajimo, šta smo sebi dozvolili da gajimo. Nadam se da nećemo dozvoliti da gajimo grozne stvari o sebi kad možemo da gajimo dobre stvari. Ovako sad. Ajde još malo da vidimo šta još očitavamo. Koji je to osjećaj sada za ovu grupu koristan? Baš mi se javila reč koristan. Da vam se spusti osjećaj da ste korisne. Znate ono kad imate osjećaj da ste beskorisni, da ne doprinosite, da niste dovoljno vredni, da niste dovoljno dobri, da jednostavno ko da ste bezvredni, to. Da spustimo malo taj osjećaj da smo korisni. Osjećaj da znate kakav je to osjećaj biti dragocena. Biti dragocena sebi i drugima. I kada sam držala pre par dana radionicu u Beogradu uživo, koja će biti svake prve srede kao podrška udruženju žena heroine za žene koje prolaze proces isceljenja od karcinoma i žene koje su prošle proces. I sad sam nešto tu važno htjela da kažem. Sjetit ću se. Nešto sam htjela za njih da kažem. Nije taj proces samo da prihvatimo sebe, to sam već rekla. Sjetit ću se šta, onako sad, nekada napravim preširok uvod pa ne kažem poentu, a to je isto važno, da se učimo da pričamo suštinu i poentu. Idemo, sad ćemo da uđemo u teta stanje, pa ćemo kroz to teta stanje da vidimo. Šta je to što nam je u ovom trenutku... I šta sam njima rekla, evo došlo je. Da se sete da su i one nekome dragocene, pa čak i tako oštećene pod znacima navoda, u smislu sa odsečenim nekim delom tela. Ljudi, vi niste vaša ruka, vi niste vaša sisa, vi niste vaš jajnik, vi niste vaša materica, to jesu sve fizički delovi nas i jesu bitni. Ali niste manje vredni ako su vam izvukli štitnu žlezdu, niste manje vredni ako možda sada prolazite proces isciljenja pa možda nemate kosu. Mnoge žene to teško dožive kada izgube kosu, izgube, fizički se promene, izmršave, počnu da je onako baš fizički da ne deluju dobro i onda jako teško prihvataju sebe. I poenta koju sam želela da im prenesem da su i one dragocene. Svako ima nekog kome je dragocen. Čak i ako mislite da nemate, ako ste sami na svetu, imate taj osjećaj da ste baš usamljeni, a ima ljudi, ima žena, imaju i porodicu i decu i unuke i svašta nešto imaju osjećaj da su sami na svetu. Jer nisu dovoljno prisutne te osobe, na primjer, koje su im bitne. I to je meni isto bila poenta da se podsjetimo da smo svi nekom dragoceni. Ako ne možete u trenutku da se sjetite kome ste dragocene, dragocene ste Bogu. Bog nikada u prirodi ne pravi škart. Čak i kad prolaze osobe i zdravstvene izazove i raznorazne izazove, Bog nikad ne pravi ništa nepotrebno. To nemojte nikada da zaboravite. Nikada, nikada, nikada. Niste defektni, niste felerični, ko što je jedan muž pričao o svojoj ženi koja ima povredu, a on onako na zebanciju, kao imam ja feleričnu ženu. Zamislite ono kao, pa takve stvari se ne govore ni na šalu. Kada bismo bili svesni šta reči rade našem DNK. Na Theta Healingu isto učimo, ljudi, vi dodirom, ja zato na mojim radionicama uživo, ja puno dodirujem ljude, uvek je tu fizički dodir, fizički kontakt, vidjet ćete ako dođete na sledeću. I zašto? I na retritovima. Zato što mi kroz taj fizički dodir bukvalno menjamo DNK osobe. Očitana je informacija. Čim nekog pipnete, vi ste ga već očitali. Ušla je informacija u vas i ušla je u tu osobu. Tako da je mnogo važno pazite ko vas dodiruje. Ja, na primjer, kada odem na feniranje, ja sam tu mnogo osjetljiva za te stvari. Ko me fenira, ko mi pere kosu, ko me čupa tamo, ko mi radi nokte, ko mi radi masaže, ko mi radi te, da kažem, stvari gdje se fizičko telo, da kažem, dodiruje.
i u čijem energetskom polju boravite. Nije sve jedno, a još, što bi rekla Ceca, pazi s kime spavaš. To je isto toliko bitno, partnere koje birate, koga puštate da uđe u vaš i fizički prostor i emotivni prostor i uopšte u vaš prostor i u vaš život. Pa to je prevažno. Ono kao, sve jedno, kao nije bitno. Mislim, trebalo bi da je bitno. Većini kao i jeste bitno, ali sa druge strane opet ljudi pričaju kao pa da, bitno mi je. A onda svaki dan idu i sede sa istim ljudima koji samo kukaju, samo šire toksičnu energiju. Čak i to mogu da budu najbliži prijatelji. Bukvalno mogu da budu ljudi s kojima ste odrasli. Možda vaši partneri s kojima živite 20 ili 30 godina. Ali da su takvi ko žalosne sove i samo kukaju, samo se žale i jako su u niskoj vibraciji energije. Zato kad jedan radi na sebi, menja se cijela porodica. Ali, ako ne počne da se menja i osoba pored, zašto toliko brakova puca? Kad žene krenu da rade na sebi. A i što se muškarci toliko plaše kad žene počnu sa radom na sebi? Zašto to su toliko nesigurni? Pa ti ako si siguran u ljubav, u osobu sa kojom si, nemaš čega da se bojiš. Kao i ljubomora. Kad su ljudi ljubomorni? Kad su nesigurni. Kad sumnjaš u tu, da će ti neko oteti tu osobu. Pa može li neko da mi otme nekoga ako me taj neko voli? I ako je taj neko, pa ako ga otme to onda nije moja osoba. Znači to je to. Ja to isto pričam ljudima i u timu i za saradnike. Meni su dolazili saradnici iz drugih timova i neki saradnici su moji otišli u druge timove. Pa ja ne mogu silom da ih držim da budu kod mene. Ako im je negdje drugdje bolje, ako će im neko biti bolji mentor, brže ih dovesti do njihovih ciljeva na način koji njima prija, sjajno, ekstra, idi i budi srećna, rasti, širi krila. Kao što su neki ljudi otišli od mene, nisam im više reiki učitelj, promenili su, otišli su, mislili su kod nekog drugog učitelja da je bolje, probali su, neki su probali pa sam mi se vraćali, ja pustim svakoga, ok, idi, probaj, vidi, vidjet ćeš šta si ovdje imala, vidjet ćeš šta ćeš tamo da imaš, pod znacima navoda uporedi, oseti. Ja nekako tako znam da mi dušom biramo učitelje za sve, i za reiki, za teta healing, za sve u životu, što je bitno u našem srcu i našoj duši. Sad, ajmo sada da uđemo u teta stanje, pa da radimo neku lepu meditaciju za večeras. Može? Idemo duboki udah i lagani izdah. Duboki udah i lagani izdah. I još jedan duboki udah i lagani izdah. Zamislit ćemo sada zlatnu svetlost u centru svojih grudi. Sada se ta zlatna svetlost polako spušta u gornji stomak, srednji stomak, donji stomak. Ceo vaš trup, pluća, grudi i stomak ispunjeni s ovom energijom. Idemo sada polako u kukove, u butine, u kolena, u listove. Idemo u skočne zglobove. Idemo u tabane. Kroz tabane idemo kroz sve slojeve planete Zemlje. Dolazimo do centra planete Zemlje, do tečnog zlatnog jezgra. Povezujemo se sa energijom Zemlje, upijamo energiju Zemlje. Povlačimo energiju Zemlje. Upijamo lagano, nežno, polako. Prolazi energija kroz skočne zglobove, kroz listove, kroz kolena, butine, kukove, donji stomak, srednji stomak, gornji stomak. Penjemo se u pluća, u srce, u grudi, u ramena, u ruke, laktove, podlaktice, ručne zglobove, šake, prste.
Vraćamo sada ovu energiju naviše u ramena, pa u vrat, pa u glavu, u zube, jezik, usta, vilicu, uši, oči, mozak, svi organi na glavi i u glavi su ispunjeni sada ovom zlatnom energijom. Sada se ova energija u vidu vrtloga iznad naše glave sprema. I pravi se jedna divna lopta u koju ćemo da uđemo. Ovo je vaša zaštitna lopta, svako ulazi u svoju, tu mogu da uđu samo čiste božanske energije i da izađu sve nepotrebne. Idemo polako se dižemo iznad vaše kreveta ili stolice, iznad sobe, iznad vaše zgrade ili kuće, iznad ulice, naselja, grada, države, kontinenta, dižemo se iznad planete Zemlje, iznad svih slojeva zemljine atmosfere, napuštamo planetu Zemlju, napuštamo sunčev sistem, prolazimo, izlazimo iz Mlečnog puta, idemo pored drugih galaksija, kroz blještavu svetlost, prigušenu, blještavu, prolazimo želatinoznu masu duginih boja, lagano, polako. Idemo sada na beličasto-plavičasti sloj. Vidimo ovdje jedan pravougaonik, to je prolaz, kroz njega ulazimo na 7. nivo. 7. nivo je nivo stvoritelja svega što jeste. Ovdje ste samo vi i stvoritelj. I zamolit ćemo stvoritelja da radi ovo isceljenje zajedno sa nama, da sve što budemo radili kroz ovu meditaciju, da nam pomogne da se isceli ono što je nama sada potrebno, da sa lakoćom možemo da primimo osjećaje koje ćemo instalirati kroz teta meditaciju, da sa lakoćom možemo da otpustimo osjećaje koji nam više ne trebaju, da sa lakoćom možemo da vidimo lekcije koje učimo, da možemo da ih završimo, kompletiramo, dovršimo i da nam se više ne ponavljaju na taj način, da možemo da usvajamo te nove osjećaje i da ih trajno zadržimo dok nam služe. Hvala ti, učinjeno je, učinjeno je, učinjeno je. Sad ćemo nastaviti dalje sa teta meditacijom, produbljujemo ovo stanje, vi možete i dalje da ležite, da uživate u ovom teta stanju i da polako idemo dalje i dublje. Idemo polako. Meditacija se zove jedinstvo, da osjetimo tu jednotu sa stvoriteljem. Idemo fokus na tabane. Idemo, zamislimo energiju kako se penje gore polako u kolena, u butine. Osjetite kako se još više opušta vaš donji deo tela. Osjetimo kako idemo kroz srce, odnosno kroz stomak, srce, ramena, ruke. Osjetimo kako smo se cijeli opustili. Još više. Zamislite da je svaka vaša ćelijca sada zagrljena bezuslovnom ljubavlju. Osjetite sada savršeno razumijevanje stvoriteljeve ljubavi i recite da ako želite da primite taj osjećaj. Ako biste želeli da znate i da prihvatite kako to izgleda da volite i prihvatate sebe takve kakvi jeste, bezuslovno. Recite da, da. Naglas to kažete, da bi primali ove osjećaje. Vidite sada svoju frekvenciju tela, kako se podešava ovoj bezuslovnoj ljubavi. Ovo je frekvencija stvoritelja, savršeno zdravlje, vitalnost i dobrobit. Totalno se sada štimamo na tu frekvenciju. Duboki udah na nos.
Izdah na usta, što duži. Ako sedite u stolici, zamislite da ste vi i stolica jedno. Stapanje. Jednota. Da ste vi i stolica isti prostor. Delite isti prostor. Sada zamislite da ste sada deo sobe u kojoj ste. I vi i molekuli ove sobe bukvalno ste zajedno u ovom prostoru. Sada zamislite sebe i čitavu zemlju kako postajete jedno i kako delite prostor. Razlivamo se, sve smo sjedinjeni. Sada zamislite da vi i čitav svet ste jedno. I delite molekule i delite prostor. Ne osjećate se kao da ste razvučeni, već kao da delite ove molekule. Duboki udah na nos i polako otpustite. Fokus na srčani centar. Možete staviti čak i ruke na srce. Zamislite da ste vi i čitav svemir jedno. A univerzum je beskonačan, a vi ste deo njega. Sada zamislite da postajete deo svetlosti. Sva svetlost, sva blještava svetlost i sada ste deo ove supstance želatinozne, kao malo pre, samo sada još više. Duboki udah i otpustite. Sada ste deo jedne fantastične blještave bele svetlosti. Vidite predivnu svetlost 7. nivoa postojanja. Duboki udah. I sada sve se rastapa u ovoj svetlosti. Sve, čak uključujući i vas. I sve je deo ove predivne, blještave, bele svetlosti. I sada recite, ja nisam odvojena. Ja sam deo svega što jeste. I kada god to kažete, postajete sve opuštenije i opuštenije. I sve je više lakoće. I još jednom kažite, ja nisam odvojena, ja sam deo svega što jeste. Sada zamislite šta želite u svom životu. Vidite svoj prvi cilj kao da je već tu. Kao da ste deo svega što jeste. I šta biste još ko-kreirali u svom životu sada? Dok razmišljate o prvom cilju, povežite se sa njim. Vizualizujte prvi cilj. I uradite ovako prstima kao kada se krstimo. Ovo je zlatni trougao. Kada spojimo ova prva 3 prsta. Ovako manifestujemo svoje želje.
Budite jedno sa svojim prvim ciljem. Ne postoji ništa između vas i onoga što želite. Sada vidite drugi cilj. Uživajte u njemu. Mirišite ga. Okusite ga. Koristite sva svoja čula. Vidite ga u potpunosti i zapamtite da ne postoji ništa između vas i onoga što želite. Ovo je prebitno. Sada cilj broj 3. Osjetite ga. Uživajte u njemu. I recite, učinjeno je, učinjeno je, učinjeno je. I sve što treba da bude urađeno je urađeno sada. Nema odvojenosti. Nema tamo negde. Sve se dešava sada. Evo ga najež. U ovom trenutku. Dok osjećate da ste jedno sa njim i sa svim, vi ga donosite u život kada ga tako vidite. Recite, stvoritelju, ovo je sada u mom životu. Hvala ti. Učinjeno je, učinjeno je, učinjeno je. Duboki udah i izdah. Povezani ste sa svim što jeste i sve radi za vas i sve je moguće. Svaka bolest može nestati, svaka želja ispunjena i vi znate da ste deo svega što jeste. Šta želite da manifestujete, postaće deo vašeg života sada. Ljudi žele da budu pored vas. Ljudi žele da vam pomognu i vi želite njima pomoći. I sada ste slobodni da idete dalje, znajući da ste manifestovali sve što želite. I svaki put kad želite da se ponovo povežete, fokusirajte se na disanje. Učinjeno je, učinjeno je, učinjeno je. I tako jeste. Još par dubokih udaha i izdaha. Još malo provedite vreme sa vašim ostvarenim ciljevima. A kada ste spremni, polako možete da promrdate ruke i noge i da se vratite u sadašnji trenutak. I sad ćemo još jednu nadovezati lepu meditaciju. Idemo dalje. Samo zažmurite i produžavamo dalje. Duboki unutrašnji mir. Iz tog mira se kreiraju sve. Sva stanja koje želimo, sve želje koje su nam potrebne, isciljenja, zdravlje, obilje, bolji odnosi. I što više provodite u ovom teta stanju, osjećat ćete se bolje. Dozvolit ćete da se vaša energija pročisti. Idemo duboki udah na nos.
Lagani izdah. Ova će vas možda i uspavati, ako ova prva nije. Primetite prostor između vaših misli. Zamislite da ste u stanju svesti koje dozvoljava beskonačnoj inteligenciji da se poveže sa vama. Beskonačna inteligencija iz koje je sve postalo i čiji ste vi produžetak. Zamislite i dajte nameru da oslobodite svaku tenziju iz vašeg tela, sve egoistične želje, sve fiksacije, sve nepravde, sve što smo onako kroz svoj subjektivni onako doživljavali tako tragično, da sada polako otpustimo iz sebe. Osjetimo kako plutamo sada u ovom trenutku. Kako se polako stišava žurba spoljašnjeg sveta i kako vi lagano ulazite u stanje mira. Duboki udah, lagani izdah. Zamislite da ste iznad svih sećanja koje su u vašem mozgu, svih onih reakcija svakodnevnih. Zamislite da zaustavljate svoje misli i sećanja. Zamislite da ste toliko svesni i toliko samosvesni ko vi zaista jeste. Odakle ste došli. Zamislite da ste toliko svesni te prisutnosti ja jesam. Da ste u mogućnosti kroz dan da se odvojite mentalno i emocionalno od tog drugog ja. Polako se poravnavamo sa svojim višim ja i sa višim razumijevanjem sebe. I kako svakog dana sve više upoznajemo sebe, povezujući se sa ovim svesnijim delom nas. Možete ponavljati ovu meditaciju i dozvoliti rečima da vas operu, da vas umire, da prođu kroz svaku ćelijcu. Dajte im dozvolu da se oslobodi energija iz svakog elektrona vašeg tela koje je nepotrebno. Vi ste biće, atomsko biće, vi ste načinjeni od atoma, vi ste načinjeni od svetlosti. I postoji samo jedan veo koji vas odvaja od ovog saznanja. Postoji samo jedan sloj koji nas odvaja od stvoritelja i od svega što jeste. Zamislite da ulazite u sobu znajući da je izvor pored vas.
Zamislite da posmatrate svaku misao, svaki strah, svaku nepravdu, svaku zavisnost. Vidite, zamislite osjećaj da otpuštate, zamislite osjećaj predaje, zamislite lakoću da pustite, da se odvojite od zavisnosti, od verovanja, od svega što vam više ne služi. I to na ćelijskom nivou. Materijalni svet je napravljen od kolektivnih percepcija koje su manifestovane u kvantnom polju. Kroz zakon uzroka i posljedice. Zakona posmatrača. Efekat zakona posmatrača. Svi zakoni pomažu da se manifestuje i sve je prvo vizija, pa osjećaj, pa verovanje, da izgovorena reč i akcija dovode do iscjeljenja. Prvo moramo eliminisati sopstvenu patnju. I neka ove izgovorene reči pomognu da se ispuni vaša duša ovom divnom energijom. Mnogo puta kroz dan uđite u tišinu i govorite sa svojim ja jesam. Veličanstveno prisustvo vašeg ja jesam. Povežite se sa celinom. Osjetite ovu kreativnu moć. Osjetite ljubav. Osjetite mudrost. I kroz ovu moć ja svesno, svojom voljom dajem i predajem punu moć stvoritelja da kreira ono što je za mene najbolje. Ja se više ne suprotstavljam, ne opirem se onome što mi je stvoritelj naumio. Jer znam da je to za mene najbolje. Ja prihvatam. Ja dozvoljavam. Svesno prihvatam. I osjećam nevidljivu prisutnost i osjećam da stvoritelj uzima stvari u svoje ruke. Osjećam kako se stvari događaju neverovatnom brzinom, brzinom misli. A moja uloga je da samo se poravnam sa time i da svedočim tome. Duboki udah, lagani izdah., apsolutno sigurna u sebe
prihvatam sebe, volim sebe, podržana sam i dozvoljavam sebi da prihvatim. I da znam da smo svi jedno. Te reči možda vam nekada zvuče nepoznato, čak i neistinito, ali to je samo zato što se oglašava naš ego i ego teško pušta i prihvata. I teško se predaje višoj inteligenciji koja upravlja svima nama. Dozvolite ovim rečima da se spuste u vas, da vas zagrle i da vas zagrli vaše ja jesam prisustvo. Bez toga mi smo ništa i ne možemo uraditi ništa. Bez energije izvora ne možemo ništa u svom životu. Vreme je da zagrlimo i samoću, da uđemo duboko u sebe, jer to je jedino mesto gdje možemo naći svoje ja jesam prisustvo. U tišini, tu je jedino mesto gdje mi dobijamo božansku inspiraciju. U tišini, to je jedini način da aktiviramo duboko emocionalno, spiritualno, mentalno ili fizičko isceljenje. U tišini tražimo isceljenje. U tišini učimo, u tišini razumemo, u tišini grlimo. Vi ste dovoljne. Vi ste dovoljne. Sve što tražite je već unutar vas. Ne morate da tražite validaciju bilo koga od spolja. Ti si kvalifikovana i vreme je da pogledaš unutra. Duboki udah dok ovo upijate. Ovo programiranje ćelija. Da vide i prihvate ko su, šta su i čiji su deo. I gdje se zapravo svi odgovori nalaze. Sada samo dišite na nos u potpunom miru i tišini. Možda ćete čuti odgovor na neko bitno pitanje, možda samo neki savjet, možda samo osjetiti neke senzacije u svom telu. A ja ću zamoliti sada Arhangela Rafaela, Arhangela isciljenja, da dođe i da se spusti svojom zelenom smaragdnom svetlošću i da obasja sve učesnike sada i one koji će kasnije gledati, a kojima je isciljenje potrebno.
Sada ću zamoliti također stvoritelja da se spusti nežna i snažna reiki energija kroz vašu krunsku čakru. Polako i nežno spušta se ova divna isceljujuća energija. Širi se kroz vaše tijelo koje svetluca. Lagano, kroz ramena, kroz ruke, kroz tijelo, kroz noge, do centra planete Zemlje. Do svakog od vas dolazi ova divna energija. Rafael širi svoja krila ispred vas. I vi mu se približavate. Njegova svetlost vas neverovatno privlači. Spuštate mu glavu na grudi i on vas grli svojim krilima. Osjećate se potpuno sigurno, potpuno bezbedno, potpuno zaštićeno. Osjećate se voljeno. Ovo je mjesto gdje možete uvijek doći kad god vam treba uteha, sigurnost, odgovori, razrješenje, isceljenje. Duboki udah, lagani izdah. On vas još drži u zagrljaju sa svojim krilima. Neprobojnim. Osjećate nevjerovatnu toplinu. I mir. Duboki mir. Možete mu saopštiti ako vam je nešto sada potrebno. U kojoj god sferi svog života. Može samo podrška, pomoć, smjernica, putokaz. On uvijek želi da bude od pomoći. Arhanđeli jedva čekaju da ih pozovemo i da zatražimo pomoć. Reiki energije sve vreme struji kroz nas, od glave do pete. I odlazi u zemlju. Sav višak, sve što je Reiki pročistio, progurao. Sjajno. Polako sada on vas pušta. Osjećate se još onako utopljeno, ušuškano, mekano, voljeno, osnaženo. On polako odlazi, ali znate da ga uvijek možete pozvati. A vi se polako vraćate u sadašnji trenutak. Možete da promrdate ruke, noge i da se vratite u sadašnji trenutak. Ja vas sada ne bih duže zadržavala. Najbolja stvar koju bi sad mogli da uradite, eto, znate informaciju, ko bude hteo na Theta Healing edukaciju, 20. 21. 22. mart, prvi stepen Theta Healinga. Tako da možete mi pisati ako želite biti deo, ako hoćete da se pridružite Prodiši izazovu, izvolite, svakog radnog jutra. Smo tu, zajedno, družimo se, rastimo, sutra nećemo biti, zato smo Prodiši od sutra prebacili da bude večeras, a u utorak nastavljamo dalje. Hvala vam.